Sad je valjda počeo stream, koliko ja znam. Da, sad ću im da je počeo, okej. Sad ću im da je počelo. Pustio sam neku muziku, ne znam kako će biti, tako da. Sad ću da vidim da li je počeo stream, inače streamamo u 60 fps, zato mislim još da nije ni počeo. Okej, ja mislim da je počelo. Da, evo, počelo je. Dobro. Samo da isključim ja ovo moje. Da se ne čuje. Okej. Evo ga. Znači, počeo je live. Meni ne piše iskreno koliko gleda ljudi, tako ću iz vremena na vreme gledati. Uglavnom, malo ćemo da igramo s High Wars, tako ćemo posle poslući da nešto drugo igramo što vi budete želeli. Tako da, inače, neće biti neki dug live stream, čisto da testiram OBS i da vidim kakav je kvalitet mi se jako sviđa. I ono full HD, nije full HD, 720p do 10 fps-a, mogu da upavim full HD, ali on nema pojente kad streamamo, ako streamamo u 60 fps-a, tako da je to dosta kvalitetno, tako da dobro da smakar nekako uključio OBS, ili to jest hvala Šandoru, ja miješam mu jako ime, što mi pokazao kako da streamam u OBS-u, inače sam streamao s XSplitom koji je isto jako dobar program, ali ovo je dosta kvalitetniji program, tako da ne može se porediti uopšte sa XSplitom. I da, možemo kasnije nekog zvati, ovako ću chilla malo da igramo zajedno. Ok, dobili smo tu neke, kako kažem, stvari koje su dobri i nisu. Ok. Da, znači ja mislim da koji god vi budete želeli server, ja ću kako zove da startam, zato što da, ne zato što šta kenjam. Startat ću, ok, tu je za mene lik, ok. To dvoje likova, zašto? Ok, MLG. MLG, ovo je team, da, pa ovo je team, vidim. Ovo će da upanu. Ok. A ne znam kako smo uspjeli da odgledamo. Zašto me je targetate? Ok, ajde. Ajde, Broking, dođi. Da, ovo je team, definitivno ovo je team. Ovog sam zapalio i ovog. Ja sam, koliko znam, startao sam solo, tako da, ok. Fuck, zajebo me. Ne, onu vodu sam bio postavio, fuck, ok. Ok, nekako sam se ovladio, ne znam ja kako. Ok. Wow, Bokiša. Ne, nije Bokiša, baš, nemam pojma šta. Ajde, doći. Igramo PvP. Inače ne laga mi kao preko XSplita, tako da mogu normalno sa PvP-am. Ne. Ok, zajebam. Evo, pročitam malo komentare, da vidimo da li ima. Opa, 6 ljudi već gleda. Pozdrav za Dorian Games. Pozdrav za Kiki MC 16. Pozdrav za Shone Gaming. Pozdrav za sve vas koji ste trenutno tu, znači da, sad ću im da nekog mogu pozovem. Pozvat ću kasnije nekog, ajmo se ovako malo da chillamo. Ok, znači, hajmo, svi koji želite, kad se malo više napuni ljudi, onda ćemo upaliti da možemo da igramo što vi želite, ajmo što nam da vidimo. Miksa, hoćeš da streamam, ne znam, baš mi je žao zbog kazne, ok, zašto sam iz kazne, ne treba ti bude žao. Jer bi igrao, ja bi igrao s tobom. Uđite si na Myplex ko može i dojete me za F. I ja posle ovog Skywarsa ću neki lobby napraviti, gdje ćemo moći svi zajedno da igramo. I ako neko od vas nema premium, znači ovo me pažljivo slušajte, znači ako neko od vas nema premium, neka napiše server na kom želite da igram i ja ću igrati tu zajedno s vama, tako da tu smo pogledali neke od malo bitnijih stvari, inače dosta čekaj, šta se treba kaže. Elim 32. Ok, pozvat ću kasnije ili Frođu ili par nekih drugara da budu sa mnom u streamu. Vidjet ću da li Igi tu. Igi nije tu, znači Igi je u školi sad trenutno, tako da kad dođe iz škole pozvat ću ga da dođe. Ja ću streamati valjda i tad. Ok, imamo tu supice, imamo razne stvari, tako da. Inače, svako želi pozdrav napiše, ću to posle pročitati kad završim game.
Ili ako me ubije neko, svejedno, okej. Okej. Imamo tu TNT. Okej, ovo mi ne treba, gold mi ne treba. Inače da, dosta je dobar program, neočekivano mi je ovako dobar program. Okej, on mi je prošli game targetovo, tako da... Vidi ga, nije umro. Jeste umro. Umre mali. Maleni moj. Tako da, svako ko želi napiše server na kom će igrati, ja ću ti igrati, sve ako drugi nemaju protiv. Znači, ko nema premium je, ne znam, malo ćemo snimati na premium serverima, malo na drugim serverima koji nemaju, znači, želim sa svima vama koji želite da igrate sad, da igram sa vama, tako da, inače, ne znam, ne mogu sad da vidim koliko vas ljudi gleda, zato ću dodati kasnije nekoga u call posle ovog gema, ok, vidim iza nekog lika. Ok, samo ti spamaj bomb, nikakav problem, dečko, nikakav... Ok, samo ti... Ok, ovo smo dobro odigrali. Ja mislim da sam pokupio njegove iteme, ako se ne varam. Mnogo, na X-Splitu, ne da meni laguje, znači ono juče stream, ne da mi laguje, nego vama, znate ono kada vam je dobar FPS, a kad vam laguje. E, pa to se meni juče desilo kad sam sa X-Splitom snimao. Tako da, zbog toga mi onako nije bio neki PvP, ali sad ono dosta mogu... Kresman. A, bio me Kresman, ok, GG. Da vidimo komentare, da li imam. Miksa želim snimiti protiv tebe 1 vs 1 na Serenti. Ne znam da ti je to stvarno. Znači ako hoće napiši IP pa ću ja kasnije gledati. Aj posle na rund dođi u lobby Mineplexa. Doći ću u lobby Mineplexa, sad ću vam sve dogovoriti. Pozme pozdrav Team Extreme. Dodaj Miksu u stream. Dodaj MK-a u stream. Da li je Iggy quit? Da, Iggy quit, ali naravno mislim ono, ubedit ću ga možda se vrati. Pozdrav za Mirija Kompionović, ok, nešto vas gleda, GG. Tako da, ajmo sad svi na lobby 1, ko god je tu na lobby 1, malo ću sačekati da se skupi više vas, tamo gdje ja malo proširam live, znači svi dođite na lobby 1, ima 40 mjesta na lobby 1, i svi dođite kod ovog chesta, da piše ovaj open, evo ovdje stanite svi oko mene, ja ću vas kasnije dodavati u party, znači da, ovdje dođite. Tako da, idemo, odvijemo Šandor, oko 6-7 sam kući, pa ćemo, da, znači Šandra kad dođe kući, samo me cimni, znači bit ću u kalu. Miksa može poz i sub. Poz za Stefanovića, subovat ćete kasnije ako mi se bude svidao kanal. Drži pa uđi kad budeš želeo, play ono.fr, ok. Samo vi tu stavite, ja ću posle scrollati, znači nisu ni share live, tako da ću sad ću da ga shaream malo po stranicama, mislim malo ne znam da ga shaream, vidjet ću. Gleda vas prike 13, što je sasvim dovoljno što vas, pola vas ni ne ide, pola vas je sad u školi, tako da svi dođete na lobby 1, kod ovih čestova da imamo da je neko došao. Mika, nemojte da me tu vraćate, okej. Evo su likovi, okej, tu je vas dvoje sad došla, samo vi dođite tu. I dojte me obavezno svi za F, nemojte izbacati, znači svi ostanite tu i dojte me svi za F ko želim. Okej, ćao, znači dojte me za F, ja ću sve prihvatiti, okej, za F. Da li stiglo od Nikole, žucujete, znači pozdrav za sve vas koji dolazite ovdje, nemojte ovo da radite, nemoj ti. Ne valjali, znači stanite svi tu i kad bude vas malo više došlo, ja ću ovdje da vam napravim jedan big party, igrat ćemo svi zajedno. Ok, ne znam zašto me lik baca, nemoj da me bacaš, nemoj zašto streamam, nemoj, ok, da napravim, kako, možda nam se napravi MPS, znači nemam MPS, tako da ostanite svi ovdje, pošto ako vi gledate live, ovaj me zjebava lik jako, znači nemoj to da radiš, ok, znači da se malo više nakupi, ja ću napraviti big party i ne želim sad da vam pravim, u stvari napravit ću sad party, šta mi briga. Idemo samo na Mixa Doritos, da stavim ovo, Mixa Doritos, ok, ovako, live, i idemo sad da vas dodamo u party, znači stanite svi tu, ok, party, Pavle 9,
Ok, party, žuco, JT, party, ne mi se mrdaš, ne mogu cvijem nik, Aleksa, čekaj, čekaj, Aleksa, KNKR, donja crta, ok, tebe sam invajtao, valjda. Ako ne, pretpostavite se preko mene, neću se invajtati, znači, ko je ovdje ispred mene, neka dođe, Nikolk, ok, tebe sam, neće mi se invajtao. Svi do mene, znamo da me neko pozvao ok, 2, ok, ajmo. Idemo otići u prazan Skywars lobby, svi se do mene. I 12 imam još 11 mjesta, tako da svi... idemo party leave, svi party leave. Svi ulazite preko ne mogu vodim party, jednostavno ne mogu. Ok, znači ko može, ako neko tu nek mi stavi, želim se, to je već jadno, ne želim cave da mi niko stavi. Znači ako želite, ja vas ne trebam požuriti, ima još 4 mjesta, znači ko nije tu neka spectata, imamo da imamo koliko nas gleda ljudi, gleda nas 12, nice. Pozdrav za Šoneta, pozdrav za Šandora, pozdrav za Kikija MC, pozdrav za Gamer Pro MC, tako da za sve vas koji ste tu, veliki pozdravko, kako bih rekao Mile, ili vam ga Mixa Games BL, pozdrav za Boce i Smajlić, ne znam tačno kako te pozovem. Da, znači tu je dosta, bez targeta molim vas, nemojte me targetovati, zato što jednostavno ne želim da me targetuje. I meni je nice kad vidim 15 gledalaca da je tu, zato što jednostavno svi su sad u školi, što znam. Tako da nema veze, dobro je ovako, i streamat ćemo oko 7 nevjerovatnije. Znači ovaj live stream neće trajati toliko dugo, ali će trajati, ok. Ok, idemo tu. Da, inače hvala, nisam da sam zahvalio na 1100 suba, tako da hvala svima. I da, ok. Ok, nadam se da ovdje nema nikoga, ako ima ja bi ga, znači trčit ću odmah. I nemojte da me targetujete, mislim slobodno vi mene, ako me nađete ubijajte, nemojte cijelo, na primjer, game da me pratite i ta govna. Kao moj drug Mki, tako na njega ću kasnije dodati u kalu, dobro je Mki. Brate moji, dobro je, ok. Da vidimo, imamo ovako, ok, nekog ga čujem. Hoćeš sliku? Nećeš. Oni hoće se biju, hoćete? Sorry, Žučko. A šta hoće ovdje? Hoće PvP? Hoćeš. Ok, GG. Ne znam da li od vas ne mogu čeo sliku, zašto sam samo krenuo da vas ubijem. Jebote bog. Joj. Ja pobij pola servera. GG, Zuco je slučajno izašao. Ok, znači imamo Projectile Protection, to je bolje od običnog. Imamo egove, tako da sad da završimo ovaj game i čitam komentare, sve chill, ne brinite ništa. Tako da sad ne mogu da izlazim. Jebote, onaj Igor je hteo sliku, ok, nekome, na veze. Ko želi sliku, slikat ćemo se na lobiju, jednostavno ne želim tokom gema se slikam s vama. Ok, evo ga Nikola. Nikolice. Nikolica nam je pobio pola servera, pobio je mene, GG. GG Nikola. GG. Haha jebote, ok, da vidimo koliko nas gleda. Destro. Mixadoritos se zove. Da, Mixadoritos se zove. Znači dodajte mi svi u F, znači F prihvatam, da vidimo da li je stiglo još nešto u F. Nije ništa, imamo 200. Evo, ko hoće sliku nek dođe ovdje, jednostavno, evo. Ko hoće sliku nek dođe ovdje. Skype, ne mogu. Da, evo, ja sam ovdje. Uglavnom, sad ćemo da vidimo. Da vidimo samo nešto. Ok, uglavnom live. Uglavnom, sad ćemo dodati još par likova. Da vidimo da se streamamo samo 60 fps. Napišite mi da se streamamo 720p 60 fps. Može mod PLZ, znači mod, kako ti kažem sve modove koji ima, ok.
Evo, znači mod imam ti lobby mod ili kako god želite to nazovete. Znači lobby mode, imam onaj keystrokes mod, imam ono za koordinate, nema pojma kako se zove. Ne znam kako gledam mod, ovo je samo mod. Ne možete ga, kasnije ću nađem pa ću vam sve reći. Uglavnom ostavite u live-u do kraja, nemojte da izlazite da ne bi bilo problema. Šalim se. Ok, idemo vamo. Idemo vamo, drugari naši. Uglavnom, Igi je sad u školi, Kimi ne može isto da uđe u kalu, došto mora nešto da uči. Tako kasnije ću pozvati par likova koji su na Skype-u. Tako da ćemo onako... Ne želim da napravim sad za likove s kim se ne čujemo svaki dan, nego sad baš ono likovima koje znam, tako da. Inače imamo tu rod, imamo pickaxe koji ima 5 tako damage, ali ima 4, tako da pickaxe sam jači od mača, uglavnom da. Fire protection nam ne treba, to nam treba, ok, GG. Ok, to je to. Ok, dodijemo kod onog lika. Nema će doći sam do nas, tako da, ajde. Nije ni došao, tako da znao sam. Ajmo malo skinuti damage s ovim. Idemo do njega. O, kakav je to mač ima, jebem ga. Oh my god, kakav je mač ima on. Sharp 1, brate, ovo je ne da jače od mog sworda, no šta je ovo jebote. A ovo ne znam kako sam ja njega ubio, nema veze. Imamo tu rod. Ok, ovaj se baš onako ozbiljno radi, nema veze, imamo bridge, idemo do njega, da pre njega stignem. Ja nemam bridge, nemam! Jebem mi se, koliki sam noob. Android Games, posjetite moj YouTube kanal puno. Nemoj molim vas da se niko ovdje u live-u share, molim vas. Daj mi dodaju partiju, zovem se KikiMC JT, znači nisam napravio partiju, što sam partij lave. Dodaj me u Kiki, da ja tebe ne želim baš da dodajem. Ok, evo ga. Sorry za sve koji nisam, sad sam tek vidio vas dvoje da AC, Kiki, MC. Tako da sad smo ovdje u gameu, sad čekamo završa veliko i automatski ćemo se teleportati, ima dosta vas trenutno ovdje, tako da shvatim da vi sad ne gledate live. Kako dođemo u partiju, znači Kiki kucaj _F i nađi moju glavu i samo klikni na nju i teleportaj se na mene. Ko je pobedio? S Stefan GG. Ok. Da, znači oko 7 znam da će biti više gledalaca, oko 20-30. Zašto sad jednostavno pola vas je u školi, tako da shvatam. Znači pola vas je juče uveče gledalo live, znači juče, ne juče uveče nego ujutro bukvalno. Kiki sad uđi u live ako nisi ušao, znači F do mene, evo što si, eto. Evo sam kod Kita, ne kod mojeg Kita, nego kod Kita da je birate Kitove. Tako da zove me Emki. Sad ću ga dodam kasnije. Ćao. Ok. Halo Emki Kidaro. Ček, sad ću dodam u kalu, sačekaj. Na fonu sam, ko te jebe. Ok, sad ću dodati Emki Kidaru. Idemo Emki Motion, zovemo Emki Motiona. Emki Motion! Što je? Vi da li se čuješ u live-u? Valjda se čujem, ne znam, vidi ti pa vidi. Doritosu snimaš. Ti mi čitaj komentare. Mama Čitaj mi ja da komentare. čitam komentare, može, evo odmah. A si čuo Kidanjo? Sjebo ja slušalce, pa sad... Mislim, mikrofon nisam sjebo sam sad slušalce, ovaj jack Čekaj te ovdje. smanji malo. Ako se čuje, sačekaj. Čekaj, čuti sad, čuti. Sad ću se udaljiti. Čuti. Evo s mobitela ću ja čitati Čuti. komentare, tvoje kreativne. Čekaj, aj kasnije ću dodati u live, može? Šta? Kasnije ću dodati u live, zato što sad hoćeš malo da se nakupi pa te zovem u live, važi? Nemoj, pa odu neku su u 7, tada ti planiraš da me dodaš. Za nekih 20 Aj minuta. sad da igramo na... Za 15 minuta te dodajem, ajde. Jebote, kad ti kažem dodat ću te, znači dodat ću te. Mogu live, please. Znači, Emki ja sam dodao zašto je Kidonja mrtvi. I Emki... za 10 min. Ja za 10 minuta završivam, tako da. Da, idemo se još malo proširati. Live. Ne znam kako da namestim, ne znam kako da namestim da
Ne, sad ću im, gdje želite još da igramo, znači, kako se zoveš na Skype, znači, ne dajem svakom Skype, zašto imam onako previše kontakta, ali evo ti Skype, čekaj, sad ću ti dam. Ali imam bug sa Skype-om, tako da neće me svakako naći. Evo vam Skype, ali ono svakako ne možete, retko ko će moći da me doda. Zato, sad ću vam napišem ovdje Skype, ali ne može, niko ne znam, kuda ne postojim. Bukvalno Games 1, evo. To mi je Skype. Pozdrav za Luka Pro Gaming Čika Kire, tako se zove. Veliki pozdrav za tebe. Samo da vidimo još šta ima. Jel me poznaješ, Mikso? Poznajem te, Neco, brat moj. Ti sam im pre pravio baner i platio sam ti baner kad sam imao manje suba. Tako da te poznajem. Uglavnom, ovo počelo na ovaj game, nije, i dalje si igra ovo. Ajmo sačekati ove likove da završem. Ok. Imam problem sa slušalicama, tako da jebem ti slušalice. Da, imam problem sa slušalicama, tako da me to me jebe jako. Ok, ovdje se već svađaju, znači nemojte se svađate. Šalim se. Ok, iritantno ovo jako. Idemo još malo čitati komentare dok se ovo ne završi. Pišite sada komentare dok gledam. Imam poznaš Mikso, poz za Luka Pro, rekao sam ti. Poz za Toaster. Poz. Može jedan premium account, znači ne delim premium accountove trenutno sad. Ali, bit će giveaway za kroz par dana će biti giveaway, tako da budite na kanalu aktivni i bit će giveaway. Dobro, malo nam se podigla aktivnost, što je dosta dobro, ali možemo mi to bolje, jednom je bilo 50 gledalaca kad sam streamao, tako da to mi je. Mene je izbacilo s Myplexa, nema veze, dođi F do mene. Znači, svi koji mi dodaju F, prihvatam, nick mi je Mixo Doritos, ako to ne znate, znači baš. Ok, sada si imao u lobiju. Šta je ovaj napisao? Imam, nice, ok, ovdje sam. Evo ga MK Kidonja. Ona će sada meza ovdje, ali mu neće ići, da što mi ne baguje kao juče. Tako da. Dobro, ima vas dosta dobro. Da, vidite, već smo napunili. Uglavnom možemo napuniti. Joj, znam šta ćemo igrati. Znam, igrat ćemo ono što smo juče svi, što se svi juče smijali, zaću ja MK Kidonju, još par drugara da igramo zajedno. Tako da. Ajde, živre. Oh my god. Veliki pozdrav za Anju, veliki pozdrav za Gamer. Ok, 20 gledalaca, nice dude. Znači, ovo mi je bio i cilj, zato što su spola vas u školi, znači 20 gledalaca, hvala vam mnogo. Ok, sad je ubagovo share, znam, nije ubagovo, nego sam ja jednostavno. Ajde slika, ajde Nikola slika, jebi ga, nisi stigao. Ne veze, stići ćeš, igrat ćemo još na Mineplexu, pa ćemo posle preći na Battleline, pa ćemo moći da me duelujete, da igramo svi zajedno i sve to. Ok, znači ne da mi se baš sad tryhardati, zašto sam bolestan i ne idem u školu, ali ja streamam. Tako da, to je sjajno. I sutra ću streamati dok ne idem u školu, pa ću posle kurac streamati. Pa ću izbaciti koji video klip. Ok, žućo, ode žućo. Jebi ga žućo. Imao sam bolji sword. Good fight žućo. Ok, imamo tu. Inače, ko može neka share live i nek napiše share sam i onako ne znam, ko može nek share, nek mi napiše da je share live i nek me označi na onom Mixo Doritos profilu ako mi ima, ako nema nek samo share. Nek share live, meni ne smeta. Tako da, sad smo u gameu i ne da mi se baš sada gledam nešto. Da, ovaj Nikola dosta dobro igra, to sam skonto, tako će posle igrati sa njim 1-1 na Belanu i on mi se baš dosta pokazao sad kao dobar igrač, tako da. Ima cape, wow, sad trebujem ljubomoran. Ok, ovaj wooden sword, verovali vi ili ne, jači od iron sworda. Tako da, ok. Imamo rod koji mi je dosta dobar. Ne, na Skype-u nisam Mihajlo ta govna. I ne zovem se Mihajlo, tako da, evo nam ga haker. GG, haker, da ćemo igrati kasnije. Građenje Mihajlo Miksa Game 1, ne nisam, evo ga haker, MK. A ima haker jedan, tako da ne da mi se baš, vidite, neka me ubije.
Tako da, neka, da, izaći ću odavde, idemo svi u Master Builder, zvući ću prazan, evo idemo ovdje, znači svi F do mene ima ovaj jedan prazan Master Builder, tako da svi F do mene, evo ga MK je došao, idemo sad da provjerimo komentare. Nemojte se reklamirati, banovat će vas Miksa, Lako, Neca, Eza, ja sam onaj, dobro, sad prešavam su, molim te, nemoj, znači sad ću, Neco, daću ti moda, Neco, set us moderator, dao sam ti Neco moda, znači ti si sad moderator, ako si dalje tu, znači ti si moderator sad na mom live-u i banuj sve koje se reklamiraju, eto. Zato što jednostavno ovaj live nije posvećen da se reklamirate već da uživate u ovom live-u. Ok, već ih je 5 došlo. Ok. Nisam takav na Skype-u, ne radi mi Skype. Šta? Kakav je ovo kit? What? Koji je ovo kit? Nemojte me zovete. MK, Kidonjo, ne zovi me. Čekaj, ne kit, nego rank, jebem ti. Molim, MK, Kidonjo. A? Na fonu sam, zovem te kasnije u live, čekaj. Ok, kasnije... Da, daće mi Cokost, znači kasnije igramo na njegovom serveru, znači ja ću vam pisati sve. Tako da, igramo sad Master Builder svi zajedno, gradimo koju nam temu da. Ne, disconnectu sam se, ne, jebem ti mene. Oh my god, disconnectu sam se, lol. Ne čujem te, MK, Kidonjo. Ne čuješ se ni u live-u, na fonu si. Gledaj ga, kid, ne mogu ga prekinem. Na fonu, eto, budi tu. Čekaj, builders, Puko mi, slučajno izašao. Idemo na lobby 1. Na lobby 1, Nemki na lobby 1. Znači ne čuješ se u live-u, sad ću ti ja dodati u kaos, neći... Sad čekaj. Ne mogu te prekinuti na telefonu, imaš što reći. Me čuješ ti, Emki? Ne čuješ me, Kidonjo. Prekini ovdje kao da bi te dodao na... Da bi te dodao, samo prekini i dodaj me... Dodaj ću ti Jana na kompu, ajde, prekini. Zabao mi je fon, molim te prekini. Uđite na lobby 1 i ući ćemo kod on klika na server svi zajedno. Svi su oglavata, hvala Igmat. Ok, znači, dođite svi na lobby 1, kao malo pre, ili zašto mi je pukao bio nešto Mindplex. Ne znam koji je to rank, hajde, idemo svi na... Zvoni mi telefon, čekaj. Halo. Udali mi ti kurac i ti tvoje reklame. Jebem ti reklame. Idemo kod ovog lika na server. Pravi server. I daj mi Skype XD. Ne znam koji je ovo rank, stvarno Eternal. Pojma nemam šta je ovo. Tako da. Nisam ja dokal pička ti materina. Joj, MK, izvini, zaboravio sam te. Zaboravio sam. Dobro. Sad mi dobro. Doći u Frođu i malo ti šušti mikrofon, ne znam kako da popraviš to. Aha, jel sad šušti? Malo. Tu Frođa, kaže ko uđe. A jel mi sad šušti malo? Ne. Jel šušti? Ne, sad. Mr.style, streamam. Yo. Čekaj,
s onim, kako, lik ima, znaš ti koji je rank Eternal, tako nešto? Eternal, to dobijaš kad vinaš Bridges. Kad vinaš što? Ne znam, to je meni Kempi jučer rekao. Mr.style3 Mr.style3 Ne mogu da ga nađem, čekaj kako ide. Mister. Čekaj, uđi, Frođo, uđi ti na Skype, na ovaj Mineplex. Da. Na Mineplex uđi. Samo malo, samo malo. Vaš. Server. Ok. Ajmo uđite svi na Master Builders. Ajde. Čekamo se napuni tamo da čitam komentar. Eternal rank, to dobiješ. Koji je to rank? Ta Eternal rank, to dobiješ kad dobiješ onog Tikena. Pa znači ti ja reći, bolji je od Titana, kod sam ja čuo. I dobiješ ga kad dobiješ onog kao Chickena. No ima kao name tag, možeš ga naći. A jao, ja sam to video na Turf Warsu danas, ej. A joj. Dobijaš isto ga gemove, dobijaš još nešto, a dobiješ rank. A joj. Prvi jamci ne dobiju rank. A joj, sreće. Ja danas video to i samo prošao pored toga. A joj. Evo, care. Gleda nas jako malo. Što se gasiraš, Miksa, ha ha ha. Ćao drugari, sisaj mi karu, mnogo sam brz. Au. Neca će te banovati. Evo gledaj, Heat, slušaj. Sad ćemo... Sad, Master Builders, šta je ovo Bikicl? Aha, bicikl. Bikicl. Aj idemo kod ovog lika na server. Šta si rekao? Aj napravi server, čekaj, da im odradi server. Ajec. A si tu, Frođa? Frođa? Nije. Zraze me se idu. Samo ti napravi bilo što podsjeća na biciklu. Evo ja sam napravio. Znam. Napravio sam biciklu, ja sam Ne imao. brce, ja sam na mobitel spustio live da ja mogu gledat šta ti radi. Idemo kod ovog lika na live, na server brzo. Sad ću da ja dam. Server. Ja sam baš da pobjedim ovaj Master Builder. Jebi ga, ništa od toga. Evo vam ovdje, server. Hajde, Master Ajec. Builders. Ne, Tjajs-1. Uđite svi na ovaj server. Da, znači svi uđite tu. Na koji server? Teleportaj se do mene. Daj mi samo, nek mi da samo co hosta, ovaj ajc. Da ja namještam. Daj co host. Ne znam kako je ovo kit. Jel imam ja tebe za F? Nemaš. Evo. Ajde. Imam puno. Froza. Ljudi, svi me sub. Evo, dodao sam te u F. Svi F do mene, znači niko da ne igra onaj šugavi Master Builders, nego svi dođite F do mene. Ja sam bio starto, bio sam partiju, tako da. Ja sam prihvatio F, Frođa. Sad ću da nađem, imam... Ne, pogrešnog lika, sam ne vezi. Hajde da gradimo. A de Mki, nemoj ti budeš co host, ja startam. Dobro, ti startaj. Ja sam tu sam da banujem, Ne daj. Nikome ne daj co host. Dobro. Imam ja 8 godina. Ok, sačekamo sad, svi uđite na ovaj server što sam rekao. A meni da ko host. Ne kako ide, server, kako ide liku nik? Kako ide server? Kosa server odvojeno. Heaec -1. Kosa crta server. Čekaj. Heaec crtica 1. Ovako napišite. Pa da. Viš kad ja to kažem. Tako. Sad će da uđe još par likova, zato sam napisao. Inače gleda nas 20, što ono nije loše. Evo ušao je Nikola. Čekaj, kako si dobio taj rank?
da pitam. Ubio chickena onog. Ja sam danas vidio tog chickena i ništa. Koji je chicken? Kad Uh, redom se spona u gorodu ima neki konej, I ubiješ ga i ga imaš male šanse da... da dobiješ rank. Ja danas vidio, čekaš malo da se napuni ovaj startom i ono sve često. I danas ja vidio tu taj chicken nešto mi piše onako i ja da ga pogledim strelom i ja samo kao ne znam šta je to kao. Jebeš to. How do you get enter? But to, znaš da je ovo bolji rank od... A znaš Rođa? Bolji rank od Titana. Znam, pa vidiš da ima 80 slota. Ti jebote. Sad ću pitam da mi da account taj. Šalim se. Evo ki slik. Ok, došli ih je 8, aj startamo nešto dok ovi drugi ne dođu. Idemo set game. Idemo... ajmo. Ajde, Bacon Brawl, light. sad ću vas svi u EZ. Ajde, Bacon Brawl. Ok, 9 ih ima, GG. Sala dizajn, Zara, tog lika. Ha, ajde, igramo sad ovo. Miksa, A? izbacio sam onaj klip. Koji, onaj, kad smo igrali UHC? Ja ga zaboravio. Ne onaj UFC, nego onaj za MC Premium. A, nikako ne. EZ prođa. Uvijek stavite. Da li će ovo Miksa vinati, čudo. Ma ja će bi EZ. A ja sam AFK bio. EZ. Jebi se Mix. F3, F3, S. Nema F3, nabit će ti ban. Ja ću mu reći ti na bode. F3, S. A, Kimija da dodam u kal. Čekaj, Kimi Days. Sački, viš... Stvarno dobra ideja. Čekaj, Kimi, čekaj, jebem te, ja tebe usta, bre. Kimi. Gledaj ga ima i rank. Aj, sad ubi me, ne mogu da dodam Kimija. EZ. Nisam te ni skonto, Kimi, ajde, uđi u kal. Nisam ni skonto, aj, uđi. Evo ga, sad će Kimi da dođe, ako već i nije ušao. Da si ušao, Kimi? Spradino, nije ušao. Evo ga, Kimi. Idemo ga na Vix. Gle, napuniš mi, mislim nismo napunili, jer ono dosta ljudi. Ja da ti pravim sad. Ne, ma evo napravio ovaj, isto ti je. Neka. Vi će biti igrači. Neće biti, ovo ti je ko YouTube rank, imaš 80 slotova, pogledaj. Ja kažem ne da će da imamo isto slotova debilu, nego da će više igrača da igra na mom serveru. Ma neka, dobro je ovako. Svi slušaj koji su na live-u, tako da to je dobro. Ajde idemo set game, gleda nas 20, pa nije loš. To sam ja sa 20 lažnja account. Koji je ovaj ovo kalu? A ne, a na šta ti je to? Na šta ti je, to ti je rank bolje od Titana, može, ako si vidio kokošku neku na lobiju. Ovaj, Sam si rekao kao ovaj YouTube rank. pa Treno. da, kažem bolje je dosta dobro. I besplatno se dobije. To je svako. Stvarno stavi Skywars stavi. Ubio nekog Kako se chickena dobija, lik. znači? Chicken. Idemo ovako, igramo ovako. Kimija možda dobiješ isto rang, dođeš u Smederevo, uvaćiš me za kurac i... Joj, i kako je lik, Te usta, idemo ga navik. da, lik dobio, ladno, lik dobio ovaj rank, jebote. Znaš koliko mu sad vredi account premium, mnogo? Može za 50 € ga proda. Ja ću mu hakovat account. Mixel Rito će Znači te usta, idemo ga navik. idem ga Navix nije tu, mislim možda jest. Ajde. Ne, već, Ja riknu već. ajde, ti čete komentare kojih ima. Ja sam kao, prčim te usta, idemo ga navik. Idem ga Navix, ali sve od rekao idem ga Navix. Ode, ja, Riknu sam. Čekaj sekunda, prebijem, brate. Vidi ga mali debeli. Gde si pošao, dečko, vidi ga na clean up.
Ode bre, gdje ćeš na Rusiju? Što vrišti? Ju. Kid viče na kida. Let's get started this shit. Imam 4 srca manje, ne znam da idem, neću. Beži nas, da ovaj Sale opasan. Aleksandar ili vam ga Sale. Prčimo s usta ili vam ga navić. Fođo, si živ? Ne čuješ se nešto, pa ti zato. Jebem. Ide moj brat, Andrija. Andrija, ne znam, nije tu, nije mi se javljao. Ode, Frođo. Vizilača, mora da je to vizilač, moj brat. Vizilač. Nije mi se javljao. Vizilač, nije vizilač više. Je sad dobro čujem. Da. Nema ni Luke Pepe. Jel? Da. Da ja se čuješ. Koliko nas gleda ljudi, nek vidi neko. Sada ste trenutno, sve ću ti reći, 16 komata. Pa dobro, nije ovo. GG, vinali smo. Pa kako da neko ne vina, hoće ko sub za subu, nek napiše 10, evo ja ću napisati 10. 10. Joj. Nije mi treba pokojati, strano. A nije još, Samo da igramo ovo. streamat ću i kasnije malo uveč, oko 10, tako nešto. Kako sam ja legenda za YouTube rank, ja ne verujem. Ja. Pa je, vi kako ti tebi dobro izgleda to. Frođo, A nije, nisi snimao Ma 4 vidim. mjeseca. pa i Frođo će isto da dobije youth rank. Najvratnije. 10 pičke balkanski. Ajmo sad startamo. Hoćemo Skywars team. Evan Nikes. Odnosno, hoćemo solo. Ne, nećemo ako. Slika, s kim hoće sliku? Sam više cao. Čekaj, set game, stavit ću... Skywars. ne, ovo što je jučer igrao DROC. Što je bugovalo kod njega. Ovako. Moguće da dođe na Gaze Gone. Kimi na Games Gone. Treba bi da dođe na Games Gone. Moj brat Mirko dobio kartić. Pa dobro. Bolje ti bez kartića. Live streamu gledalo 400 ljudi si. Kod Kimi, kod ovog Mivet. Da, i fazon rekli kao napišite ovaj kako se zove Gamescom stranice hoćete da vidite tamo napišite im u poruci pošto je istekao onaj rok za prijavu i oni spamno 400 ljudi napisalo i rekli mu kao punom inbox vaših poruka kao dobit ćete VIP kartu. Znači ja napravim sad ja 400 akauntova pa da... Ubiš mi se. Šalim Može se. ja ću mogu pomoći. Šalim se. Znači Emki, ti spamaj samo njima, hoću miksu. Da, može. Ne. Da imamo tamo koliko nas ljudi gleda. Ova noć ima čudnu vodu. Upotrebujete koliko košta moj računal? MK Motion. MK si ti musliman? Ja, pro. Nemam jel? Koji ti musliman? Čekaj, idemo šta ćemo sad? Ajmo set game, Ja te... ajmo UHC. Aj. Ajde, da pobjedi mi. Jesi normalan bre, gdje ću to da igram sad? Igramo, šta je miksa? Gladiator. Tako da. Ćemo igrati Gladiators. Šta igraš? Na gladiator. Vidimo s kim će miksa zapasti. Samom se. Evo, ovo će sada bude okrešaj Titana, šans. Sad ću u streamu da me znaš. Ti koga ja igram, onaj? Ti koji je ovaj? Maki neki. Ovo Maki bato laguje ko 20 Aj bez dinara. bola, miksa. Šta Maki misli? Aj, bez bola, Ovo ajde. je Maki Ghost je bato ko da mu ćale, ali nije upazali. A Maki cavolja ma. Koliko ti Please ostalo? wait, da wait. kurva. GG. Pasec. GG. The next round will start shortly. Miksa uzvrati sub. Do you wanna dance? Do you wanna dance? Sad ja ću kao da stanem u mestu i onda u mestu kada stanem on će padne u nesvez. Sad to ću skitu da ga lupim posred čela. Da ga čela. Evo je velik lago. Pa vi se ne čujete, braz. Mislim na ping 5000. A se oni čuju? Aj si mi recimo da se čujete u live uopšte, sad čekaj.
Čuti. Lago je toliko Mislim, ne kurac. čuje se, znam. Čuješ se, čujete se jako slabo. Sad ću vas praćam malo. Budete i se drali. Znači, decu ima da vam jebem. Neću ti kurac moj, misa. Decu ima ti jebem, budeš i se drao, si čuo? No, može. Gledaj ga Kimi kancer. Pa jeste, samo malo veći kancer. Mnogo veliki, brate. Mnogo je velik pa ga zovu kancer, brate. Jer kogod ga je okusio dobio kancer od... Znaš ono... Gledaj ga retard. Prihvati me u F, ja nisam ni gledao F, sačekaj. Jedva Frođu, GG. Trebali smo zbog. Jedan ako me gubi onda ja njemu dajem 400 kuna, molim te. Kakve kune bre, beži? Igrat ćemo Sky Wars Team. Solo. I s kim zapadnem bit ću u Gdje timu. ćeš? S kim zapadnem bit ću u timu, znači neću ništa. I pozdrav youtuberi, pozdrav gameri. Ali dobro. Sam ti kitu, ali dobro. Ali ne veze. Kiki MC is your teammate. Pozdrav za Evo, Saleta kurca. Desing. Sada ako se baviš dizajnom napravim banner šta. Sad, dobra forez. Ja umru, Iz brate. prvog razreda osnovne. Ja, miksa. Pačim te usta i imam te likes. Evo ga, nice. Ja umro prvi. Ja si umro. Ovo je moj neki endikepiran. Napisao Ostao sam, je samo on tehnološki endikepiran. uđite na server, napisao Ovo je sam. moj... Šta, Kiki, napušiš mi se kurca cijelog moga. Kola sam napisao, napuši. Ovo je Kiki, da mi popuši, da mi oblevi kitu moju. Gledaj ga šta opazno. Pa ne mogu, idu mi na kurac. Aj, Ne završite. čujete vi, ne čujete me, evo. A ne čujemo, ne. Sad te čujemo, nismo Vidite, te... Nikola je ubijen, pička mu materna. Pička. Uđete u glavu, gađenje. Da vidimo koliko ima lajka, koliko ima dislajka. 16 lajka i 4 dislajka. Jel ti Milorad Mikić, brat? Ko je Milorad Mikić da mu se nasisam kurca? Šalim se nije mi, brat. Kaki si idiot. Brate, šta kaže da meni neko brat kad mi nije? Nasisam kurca. Pa ne znam ko je lik, meni kaže da mi je brat, jebem ti. Pa ne znam ja da moj tata, Vikić da mu se nasisam kurca. baš ne znam da je moj tata prodavao tako lako decu. Misliš ja, Boraz, nisam te dao nikome, najslađe si beba bio. Kaži hvala tata. Hvala sine moj, znam da ti teško bilo. Ali dobro brate, sad sam ja detinjstvo bez mene kao... Ali dobro, sad se čujemo ovako preko ovog programa pod imenom Skype. Sad će dođe Džidžović u kavu. A? Neće doći Sad kao. će dođe. Aha. Baš se duhovit. Odo cepam lolu, bajo moj, ne mogu. A tako? Prčim te usta, ili vam ga naviks. Gledaj, ide igra LOL, tryharder. Koliko nas gleda ljudi? Gleda nas jako malo ljudi. Noći su pogledale me, 15 ljudi nas gleda. Ja zovem, otvori, molim te, ovim gradom zalutam, ne pustite me, idem. Op. Notifications are now Šta ti rekao Luka, znaš šta ti rekao Luka? Kimi? Jedan s live-a da je duhovit ko njegov kurac. Kurac ti je duhovit, bajo moj. Pozdravim. Frođo? Pričaj malo, pričamo. Ne, iznervirao me mene. Aj, Nikola će probaviti nevratnije. I'm a ring for you, I'm a sing for you, I do anything for you to see you Kimi, smile. igraš ti? Igram LOL. Nemo samo ne pričaš ono pentakill, triple kill i tako ono. Nema
Si čuo? I nemoj da Neće to pevaš da tu. napravi, bar moj. I nemoj pevaš tu tako, ko da si guto govna danas. Jeo sam te miksa, pojeo sam te cijeloga. Pojeo sam Ajojki. te cijeloga malog debeljuca malog. A nisam teo bre ti napravim, šta ti? E, ako ovaj lik, kako se zove, ode sa njegovim serverom, ti odiš na Mineplex. Ulazim na... Ili mi daj account, daj mi account da igram. Znači, kao što je i dao Džiđović, ajde ću. Ao, dečko, pa da ću ja tebi moj, šta ti je? Obrnuto, Džiđović i šta tvoj si, ne znači mi kao kita u proleće. Kao Sima. kita u proliču. Dobro, mogu da igram, mogu da startam slobodno, dao mi je co host. Može, stati, to hosta. Bloodmaster je tu, ladno. Pozdravi. Ali, Te ustavit. Emki dual za miksu. Može dual za mene, može. Prti te ustavit, Emki. A tu je Emki u kalu. Nije, otišao mali. Idemo, Frođa baš si lijep. idemo. Pišite u komentare što želite da igramo. Ajde, pa ću to ja reći. Jebeš mi miksinu majku, je, lep si, jebeš kevu. Napišite mi u komentare što želite da igrate. Što želite da igram. Džiđović u šišu, šta, čekaj, Kimi, a nije u čemu, samo kaži. čuješ, s koliko si ti aplaju za ovaj YouTube rank? Sa 2000 Za koliko si ti odgovorio? Mislim, ja sam već aplajao. Za koliko sam odgovorio za 2 mjeseca? Okej. Ja ti iskreno kažem, budu. Idemo, set game, idemo. Nije, prošlo, odgovorili su mi posle mjesec dana. Dragon Onda su mi Escape. rekli da moram da brišem klip gdje sam repovao imena Pornića. Zbog kontenta. I onda su mi aplali, nakon toga možda... Šta onda 15 si dana. reaplajao na strani kao, jel da? Pa da, moraš da I za koliko si ti reaplajao ovaj Za odgovor? 15 dana, prilike. Znaš tako će mi. Znaš zašto meni je falio jedan video? Aha. Te mi lebac. Joj, viš šta ih je ovdje u Dragon Escape. Mikse, znaš kako sam to, znaš onaj novi serijal što je snimio, znaš kako sam ga dobro izeditovao? Ono, nikako, a? Ne to već imam 30 Meće, lajka. bada, svako dođe do zore. Ne, čuješ? Da. Čuješ, Kim, izbacio sam za jebanciju kako dobiti free Minecraft Premium, znaš. I to sam stavio, još sam tu pričao i imam već dosta lajka. Izbacio sam 2 iste slike na Instagram, kakav sam brat. Vidi, Čekaj malo, čitamo komentari. 15 ljudi gleda. Kim, gdje Jel si? gleda? Prčim te usta. Igrajte Gladiators, hoće Gladiators. Idem ga next. Idem ga next. Misli u doba noći, moj kurac će da ti uskoj. Evo ga, sjebao sam slušalicu, odo moram fiksat pa ću doći. Neće doći, ajde. Ne, neće doći, možda ga. Ajde. Stigo mi subovi od ovog. Aj šeraj, Kimi. Šeraj, Kimi. A? Šeraj. Tada šerem bre, duj ga bre, majmo. Ne može. Šalim se, Ne ajde. može se. Jo, Frođo, šta da igramo? Gladiators. Ajde. Kako si nagovaraj mater da te pusti iz kazne? Pa lepo, brate, došto učim po 2 sata dnevno, pa mogu i na komp, jedno 8 sati dnevno, tako da. Šta je Krok rekao? Pokvario ti, slušati u polju. Gledaj ga, Ma a nije. viš kako te zove. Pusti kviz da se. A znaš kako me sjebali juče, ja mislim stvarno na Luka PP. Naš ti imamo ovdje. A, za Andrew. Naš ti imamo Da, ovdje. brate, poverovao sam, ali onda sam skonto mi ono, brate, možda zajebali Čuti, alo, znaš ti imaš s ovim rankom, Mogu da startam one kako zove, igre, one igre što još nisu izašle na Mineplex, koje će tek izaći. Ima Gravity, gledao. Imam Gravity, imaš svašta, brate, ima Gravity, ima Snow Fight, ima... Šta, kurac, profile, 18% load, šta Šem, kurac ima? aj Gravity startam, da im šta je to, majke ti. Pixap, jebeš tu. Gle ovo je Gravity, Ovo igru sam već igrao. na Minepluxu nisi igrao, ovo nema na Minepluxu. Ovo sam igrao, ima na Zašto mojim nisu shit. startovali ranke di mrtvi glupi? Ovo ima na Minepluxu, a? Ovo ima, koliko ja znam na Hive-u, nema ovo na Minepluxu. Why do we Ja, fall? ti igrao sam na Minepluxu isto. Why do we fall? Siguran? How do you do? Ne znam šta je ovo, prvi put došao tu igram.
O du, didu, lidu, di. Ko je ušao u kol? Znaš koliko je ovo sranje? Ušao navik. Šta se ovdje radi, alo? Ja ušao. Dosjem kibrte, jej. Šta radimo ovdje, alo? Sjebo, Šta je ovo, Slušao ej? a to si ti. Okej. Ove noći Izbjegavaš će ove da meteore. ti moj kurac uskoči. Šta je ovo, o neki bug, ovo mora 1.9 valjda. Miksa ćeš da ti bacim jedan bit, uvalim ti kitu. Ajne kaki dečko da ti ne bi došao tu s Dani medreva. me po bitu, uvalim ti kitu, a? Ovo je očeno, aj svi mene ubite, ovo ne mogu da igram, ne znam ovo da igram. Tam da ga Da te ubijem. Dođem u BG da te šamaram. Tamo- Ušao. Znaš koliko ljudi je pogledalo live? 200. Pogledao, a pogledao. I dalje a? streamaš. Da, 22 gledalaca gleda. Dobro je. Kako Ja nije sam Ovaj ovo? se- klip je šerujem. bacio pre 15 minuta, već imam 200 preko. 23 jebote, Misliš da te šerujem? a? Viš da te šerujem? Da, brat, 100%. Daj mi Šans. link pod live, ne mogu sad ulazim na YouTube. Pušaj mi. Da. Jebote, 30 gledalaca, šu pizdu materiju, svi Ovdje ja dečki jest. Aj, ćao. Aj daj mi samo link, požuri. Evo ti. Šu pizdu materiju, 30 nas gleda, nice. A ovo bura za mene vrišti kita. Ovo ko što gledaju Kovalsku, Kod brat. Miše Gotine. Ovo ko gledaju Kovalsku, brat. Ajmo da gledamo ko. Alo, izbacilo nas u sve, brat. Idemo, Kimi, Mogu dođi. daj meni akaunt tvoj. Ne, daš ti kitu da tamo ti Daj mi se smrad, jebote. Daj si bre debeli. Daj akaunt, Si normalan? daj akaunt. Nisi ti daš ko prije sebi. maj. Pa hoću da igramo svi zajedno, aj, trne mi, Ne igri ja, sam. Šta mi god. trne mi, ja, Klipo je nešto. idemo na Battle Line, svi na Battle Line. Svi na Battle Line. Igrali smo već sat vremena na Mineplex, idemo na Battle Line. Samo mi je crn ekran, tako da neka bude crn i treba bude crn. Idemo, nemoj Čekaj, vi Kimi, mene dobro čujete ovako. Ne čujemo. ulazimo na Battle Line, na Battle Line, pali mi se sad. Sjebao sam i mikrofon i slušalce, znači 2 u 1 sam sjebao. A lav ti kura. Pazi ovako, sad Ja se zajedno. poz za Warrior, poz za Vladimir Spasić, Aj ode ja. ajde čao. Poz za Star Show, poz za Kodaksa, znači sada idemo na Bad Line, dok sad smo igrali na Mineplexu. Tako da uđite na Bad Line, ko hoće duele na Bad Lineu sam, nick mi je Miksa Doritos, ko ne zna, ko ne zna, neka mu dođe Bogdan Lalović ispred kuće i nek mu svašta radi. Evo, na Bad Lineu sam. se ubi. Evo mi ga nick, ok, Emki neću ti prigotiti, to mi pišeš. Ajdemo. Evo ovo mi je nick, evo Žuco TV, ajmo ovako. Ok, Ma hajde, hoću ja da te pobjedi na te EZ. prihvatam duele, znači, a izađi sad iz kao da ti dodam kasnije kad budemo ušli na Mineplex, sad prihvatam duele, važi? Ko, ja? Ti, Mute se ja, evo. aj mutuj se. Tako Emki kidar. Ok, neću prihvatati, to je za kidove. Baš mi se igra nešto PvP danas, tako da možeš da... Emki, nemoj, stvarno ću te kikati. Kim je otišao da igra LOL, ko pita. Ne, neću prihvatati partije, to nisam rekao. Znači, rekao sam samo da... Ne, jebem ti vodu. Rekao sam samo da uđete na Bad Line i ko hoće neka me dueluje. Sad sam u gameu, tako da ne mogu prihvatam duel. Kad se završi ovaj game. Samo da mi nije startao Best of 3, jao, nisam gledao. Best of 1 me startujte, to ću prihvatam, neću Best of 3, zašto? Enki, vidi koliko gleda ljudi live. Ok, GG. Ali startu Best of 3 bit ću se, zašto? Koliko ljudi gleda live, Enki? Nemoj Best of 3, ne Best of 3, ne Best of 3. Sad ću da vidim. Gleda 18 ljudi. Dobro. Nije loše. O, Best of 5, burazeru. Čekaj, znači prihvatajte me, Best of 1 duel prihvatam kao za ono. Tako da, brate. Ok. Ok, sad možete šaljete ponovo duel. Evo, tu sam. Tako da.
Idem tamo da vidim koliko je... Nalobio sam ovog Badline-a, žuco je to, znači nemoj mi slati opet. Idemo Makiju. Da, Makiju sam accepto. Idemo... Znači, ko hoće sliku, nek slobodno... I da, tekstura je moja, sve koji pitaju, znači Mix UGC Texture Pack. To imate na mom kanalu review, ona orange tekstura, da, to vam je to. Hoće sliku ili ne? Hoće li ne? Neće. Hoćeš... Bog cure. Bok, Andrija. Što radiš? Evo sad sam došao sa matematike. Evo ja streamam, Andrija, tako da slobodno šeri svoj kanal. GG. Slobodno šeri svoj kanal sad dok stream, žalim se. Ok, ovog lika sam teno. Da, substream. Ovog lika sam... Ajte mu, koliko nas gledaju ljudi? Dovoljno. Ozbiljno. 20. Mogu sljedeći, može, znači svi mi, pa šaljite mi do, ok, Mki nemoj. Nemoj. Znaš koliko mi ljudi šalju duel, evo, već mi 6 poslalo odjedno. I sad ti ako kliknem na tebe, šta onda? Nemojte best of 3, ja, da, best of 1, to je to. Ako neko hoće li ovaj sliku? Hoće sliku, ok, ovaj hoće sliku, ajde. Ajde. Slikaj se. Čekaj ovako. Jesi sliku? Jesi. Igraš zajedno Minecraft. Sa kim igraš zajedno Minecraft? Pa sa likovima koji me dueluju igrao sam sad na Mineplexu, tako da... Nisi prihvatio, hoće sliku, Dobar si, brat moj. hoće sliku, ajde. Šta hoće? Ajde, go. Ne mogu prihvatam, znači kogod mi pošalje ne mogu automatski tebe sad, nemojte se ljutiti koga ne prihvatam, zašto mi stignu oko 6 requestova u jednom. Imaš 1040 suba. Ok. Koliko 1000 i 100? 140. Ja rekao 40 kao holy fuck. Ok, idemo se povući. Ovdje dosta dobro igra, onog lika sam teno prošli put, tako da bez ljutnje. Mix je prvo napisao nisi. Pa dobro, 9.5, izvini. Ok. Ne, fuck, jog lika sam mogao. PvP dobar. Aj se mute se. To nije mogu. Kažem MQ. Joj, koliko dugo se već barem protiv ovog lika, ajde. PvP mi se baš igra zato. Ok. Ostalo mi još 4 gameplay, 1 head, uvijek je najvratnije sad heado, ali nema veze. A ja ću prihead sada njega, što ne. Idemo prihead. Ok, GG. Andrija pričaj nešto. Aj taman, komentariši nešto na live-u, da ti dam da ti dam moderatora. Evo, dao sam. Čekaj sad. Sve čujemo tom live-u? Da. Dao sam ti moderatora. Jesi napisao, jesi ti dao? Kuci nešto sad. Da. Čuješ se u live-u? 100%. Pozdravljam babu. Idemo Andrija Games. Pozdravljam svoga brata. Ovo moram slikati, gledaj na live-u koliko mi requesta stiglo. Čekaj, samo slikamo, molim te. Da vidim. Hoćeš sa mnom da se fajtamo? Čekaj samo ovako, print screen i samo pošaljemo ovdje, nemoj da me ubija kogod je ovdje. Samo Što samo ne daš u zajednički parti? Zato što... Ne, hoću jedan ovako. Svi će te targetuju. I to i ono, hoće li ovaj lik sliku, ovaj lik neće. Hoće ili neće. Ne, ovo je žucu, on se slikao već 10 puta samo. Tako da. A hoće sliku. Jo, a čekaj ovako. Ajde. Ajde. Ajde napravi party i party event FFA please. Ne mogu FFA zašto će biti preko 20 vas i ne želim da onako svi idu odjednom na mene. I onako bit će za 20 trikova party, ne znam da li može na
A može 20 parti? A može? Hajde par, dajte. Ne, neću parti, zašto dosta likova ima. Kasnije idemo na Mineplex pa ćemo napraviti preko F ćete svi moći preko mene pa ćemo zajedno igrati. Do sad sam igrao na Mineplexu, tako da. Da, do sad sam igrao na Mineplexu, tako da svi koji su sad došli, okej. Napišite svi u komentarima, Miksa je pravi gladijator. Ne, Da, pišite, Da. svi. Meni je mrsko da pišem. tebi je mrsko da pišeš, pa nemoj onda da pišeš. Ne znam da ću ovo ostaviti online. Neću kladiti, idem sad na brzinu da dobijemo ovog lika. On će Čekaj meni još, da- neće, dobro. Evo ga, gotovo. Idemo, nemojte, Imaš 19 ljudi koji te gledaju. dobro, dobro je to. S obzirom da su još neki u školi, to je sasvim dobro. Čekaj, jesi to ugasilo ovaj? Neko je, ko je neki lik? Ah. HRT, HRT, A? napisao da nam je mamu. Banuj ga. Slobodno. Sad ćemo prijaviti poruku. I on nema više to pomoći. A sad ćemo... Znaš koliko mi requestova stiže po sekundi, bre. A nemojte mi slati ovi koji su već igrali protiv mene da bi sa svima odigrao. A ćeš mene više prihvatiti. Hajde daj luk onog. Nikog ne mogu, nikog ne dodam. Više u kalu, dosta je ovo. Nisam, treba sam solo sad streamati. Jebo sam te u dupe. Ko je, kako zove? HRTek, HRTek. Nema ga Ti jebe. blokati, pusti ga. Neka vređa. Ali ne mogu naći šta, mogu da ga banem, zašto? Pa, možda ga baneš, da sam ti moderatora na kanalu. Ja znam, ali ne da mi da. Nevažeći zahtjev. Ne znam što ti je to onda. Kako spamam ovog lika. Ja prihjadam na njega, evo opet ću prihjadam na brzinu da ga onako na brzinu. Okej, znam da što čuti, znaš što Već. igram. Znam Kimi nije. Kim je sad bio, otišao da igra LOL. Sad je bio kao. La, Miksa. Hoš intro, Koji? novi. Da, hoću ja, šajt se, ja imam milion. hoću intro. Ajde. Neću. Šta Ja nećeš? ću evo napraviti nekad. Napravim luk i napravim tebi, eto. Kako ti je Stvar imam još neki. Znaš koliko mi se PvP, evo igram ležeći, majke mi igram ležeći PvP. Tole ja nisam sad na Minecraft, sad ću da odem da igram CSGO, tako da. Okej, evo ga. Neki HRTek je napisao, ajde Srbi, ližite mi kurčima. Neka piše, znaš kako mi zabole kurac. Neka, ja ne bi ližem iskreno nikome kurac. O, će sliku, a. Ali, ti si gladijator. Luka Stefke, hoće sliku. Aj, go. Koja ti je to tekstura? Moja. Miksana ili napravljena? Da, miksana. Će se Spektrac TV je htio da ga pozdraviš. A Luka Gaming te pita da li hoćeš intro. Hoću, što ne, koga mi napravi, ali hoću onako da piše fan. Znaš, onako fan intro da bude onako, znaš. Se fan intro, go fantro. I dobro, ja ne napravim intro, tako da. Nije Pa, fan ne to, treba može, da kažeš. može i fan intro se kaže isto. Kaže se fantro. Fanta, a? Piješ Fantu? Smijehotresna pošalica, brate. Smijehotresna pošalica. To naučio od Jasrštajna, zbog sina. MK, šta si obećao? O to ni zašao on. Da, Izgleda ti kiko. nisam ga klikao. A, prvi lik koji me pobedio danas, GG. Prvi lik. Luke Stefke. Sad ću prekinuti još malo live. Već trebam. Ajde, ja ovo da, ajde, čao. Ideš i ti. Da, ajde. Čao. Ćao, čao. Ok, Andrej Games, ko je ovdje zbog mikse? A napaljen je bull. Ok, ajde, prihvatit ću sad će live, samo da vidim
koliko ljudi gleda. Sada mi je crno, znam. 17 ljudi, okej. Dosta. Poza Kov sa BG. Okej, sad je crno live, znam. Sad neće biti više. Samo da vidim da li je crno sad. Trebalo bi da nije. Od crno. Nije crno, ne bi trebalo bude crno. Ali ja ću sliku, ajde. Nije shvalim, ali 4 godine sam u SG-u. Napaljeni... Ne, napalni buldožer, kako god. Ne mogu pročitam nik, wow, ajde go. Prihjadao sam, tako prihjadao i ti. Ovo sam dosta jitter upalio sad. Da, GG. Jedan lik koji me pobedio danas je... jedan lik koji me pobedio je... Ne znam, ne mogu da ga nađem sad. Andri Games, mislim da sam protiv tebe igrao. Tako da još malo ćemo... Ajmo ovog... lika. Ne, Maki, igrao sam protiv tebe, okej. Koliko je poslo? Da, jedan duel prihvatate. Ne mogu svačiti duel, brate. Znači, kliknut ću na vas, pa ako... Kliknut ću neko random, pa ko zapadne s kim. Budete li zadali više od... ono best of 3 ili best of 2. Ne, best of 3 ili best of 5, onda neću igrati sama. Znači, jednostavno... Dosta mi je onako jedna part... Ne, koji sam ja bot. Okej, neće me dobiti, ne brini. Još sam samo prigapao. GG. Jebote, ovaj lik ne da meze, ovaj lik mu uništio trenutno. Miš mi polako počinje da baguje, sačekaj. Okej. Ne mi spamati Andrija, molim, znači niko, vidite šta vas šalje ovo i posle kad nekog ne prihvatim, ovog lika nisam prihvatio. Ne, teo sam ovog. Čo Dax, tebe ću sledećeg da prihvatim. Spavam, mislim ono, bolestan sam ovako na kompu sam već. Dosta dugo, tako da. Hajde šovi lik i da polako prigodimo kraj live-u. Aj sliki, tu. Sliko jesi? Jesi već, ne znam kako ću uspio onda ko pripremio saj, go slobodno, go. Ajmo, go. Samo da mi ne boguje miš, please, da mi ne boguje miš. Znači da poboljšao sam se malo PvP od prošlog puta, zašto jednostavno... Spremam se, jednako dosta igram u HC, zato što jednostavno to je jedino što sad trenutno onako aktualno igram na Minecraftu, pošto ne znam šta bi više... Ne znam stvarno šta više da igram, tako da da. Da. Kerim se čuje, koga jebe, uništit ću ga posle ovog. Okej, to je to.